Halo, dobar dan. Dejan Miškić iz Novog Sada. Kažete mi, da li znate šta se dešava, pošto nisam dobio odgovora prošle onih 8 dana za dopunu, kako se zove, onaj odgovor predsednice, ja sam u principu tražio da mi odgovori apelacijom. Da li ona to prosledila ili je... A kod sekretara? Dobro, pa da napišem mail ili... Pa zato što treba da pišem drugu prijavu u ministarstvu SAD-a, pravde, tako da zbog toga mi treba, inače ne tražim ja da ona reaguje. Pa znate šta, ja vas ne bih zvao, ali neće namjerno da se javi apelacijalno kad sam im skrenuo pažnju da ima tri predmeta kod njih i oni ne znam koliko još ima. I neće da mi se javi uopšte na telefon, a i ni na mailove. Zato vas zovem, jer to je njihova nadležnost. Oni ne pozivaju se uopšte na zakone, a šalju, ja to ne znam kako je moguće. Jer oni su poslali vama, koliko sam vidio. Dobro, ništa, ništa, u redu, onda vidjet ću ja da napišem mail, ako ne... Onda ću samo da počnem. Hvala, lepo, prijetno.